Dobar dan i dobrodošli na kanal Biljana radionica. Danas radimo ponovo osnove dekupaža. Imam porcelanski tanjir koji prišem sa alkoholom. Motiv salvete odvajam od donjeg dela salvete i pomoću dekupaž lepka lepim motiv salvete na sam tanjir. Ako ste prvi put na kanalu, prijavite se, ostanite do kraja uz ovaj video i podržite rad kanala. Od sredine ka krajevima izbacujem višak vazduha, a zatim nanosim lepak da bi se salveta zalepila. Sljedeći korak je kombinacija zelene i bele boje. Sunđerom tapkam po ivicama tanjira da bih dobila lepši efekat. Da napomenem, ovaj tanjir nije namijenjen za upotrebu. Zato nisam nanosila nikakve boje pre nanošenja samog motiva. Znači, ovo je samo za dekoraciju i za ukras. Sušim fenom da bih što pre osušila. To je za nekih minut, dva se osuši sve. Zelenom akrilnom bojom same ivice tanjira dekorišem da se dobije lijep i mali kontrast. Ostanite uz kanal Biljana radionica, lajkujte, subscribeujte se i podržite rad kanala. Opet sušim fenom, to ide jako brzo. Zatim lakiram celu površinu sa akrilnim lakom. I to naravno isto sušim par minuta sa fenom. Kada se osuši, nanosim boju pomoću šablona, malo dekorišem. Isto je u pitanju zelena akrilna boja. Lakirala sam zato kada se povuče ovaj šablon da se ne bi skinuo deo boje sa tanjira. Zato se i lakira. Evo ovako izgleda. Zatim na sredinu još jedan šablon. Vi možete, a ne morate. Uz pomoć akrilnog kita nanosim ovaj, znači, akrilni kit da bi dobila neki efekat. Vi ne morate, naravno, ovo su ipak osnove dekupaže, ja sam htjela samo malo da to dekorišem, da to malo drugačije izgleda. Do ovog šablona je sve bukvalno osnova dekupaža za početnike. Ovako izgleda moj tanjir. Kada se kit osuši, isto fenom se može sušiti. Lakiram
lakiram završni sloj akrilnim lakom i tu je priča završena. Ovako izgledaju moji tanjeri. Ostanite do kraja, ja vas puno pozdravljam, budite kreativni, pozdravlja vas vaša Bilja.